domaćin današnjeg predstavljanja. Imaću priliku da razgovaram sa svojim sagovornicima koji su učestvovali u pisanju ovog izveštaja. Sa mnom danas Jelena Pejić-Nikić iz Beogradskog centra za bezbednostnu politiku, Sofija Mandić iz Centra za pravosudna istraživanja, Tanja Gnjatović iz Autonomnog ženskog centra i Nemanja Nenadić iz Transparentnosti Srbija. Dakle, preugovor i izveštaj Alarm je delo organizacije civilnog društva, njih sedam koje prate način na koji se Srbija razvija u oblasti vladavine prava, odnosno poglavlja 23 i 24. Ta poglavlja su odnedavno u klasteru 1 koji se naziva i osnovnim klasterom i kaže Evropska unija ukoliko nema napretka u ovim oblastima neće ga biti ni u bilo kojoj drugoj, odnosno Srbija ne može napredovati na putu ka Evropskoj uniji. Ovaj izveštaj je pomogla i finansirala upravo Evropska unija i ona na neki način predstavlja i kontratežu onom zvaničnom izveštaju Evropske komisije koji imamo da priliku da vidimo svake godine i ovde organizacije civilnog društva zapravo mnogo jasnije kažu kakvo je stanje u Srbiji danas pre svega u oblasti vladavine prava i bezbednosti. I Jelena, hajde da krenemo upravo od toga. Dakle, sve ove organizacije već godinama prate trendove koji se javljaju u oblasti vladavine prava. Šta kaže ovogodišnji izveštaj? Kakav je ton? Koja je ocena u ovim oblastima? Dobar dan, Filipe. Dobar dan svima. Mislim da na najopštijem nivou možemo da zaključimo da u izveštajnom periodu, a to je dakle, 6 meseci od maja do oktobra, ove godine na neki način evropske integracije u Srbiji su bile u hibernaciji. Razlog za to, naravno, i to što nismo imali vladu, odnosno imali smo vladu u tehničkom mandatu skoro do kraja izveštajnog perioda. To je dosta ograničilo šta može da se uradi, naročito u pogledu predlaganja, usvajanja novih propisa, ali moglo se raditi na pisanju njihovom i to se pokazalo kada ima volje da to može da se radi, na primjeru seta pravosudnih zakona. Dakle, tu smo imali opet jedan izgubljeni period, a kako vrijeme prolazi, sve su teže posljedice gubljenja vremena. S druge strane, dakle, kada govorimo o primjeni propisa, tu smo i dalje u problemu. U nekim oblastima postoji očigledno i volja da se propisi ne primjenjuju, odnosno da se zaobilaze i to i dalje ostaje vjerovatno najjasnije izraženo u oblasti reforme javne uprave, odnosno profesionalizacije državne uprave, gdje se očigledno krše zakonske obaveze, kao i oblasti javnih nabavki, a u oblasti prava žena, djeteta, rodne ravnopravnosti, isto imali smo niz incidenata koji pokazuju sistemske propuste u ovoj oblasti, zato su to upravo teme koje smo izabrali da o njima govorimo danas. Naravno, ne možemo da se samo zaustavimo tu kad kažemo nismo imali vladu i to je sve. Znači, postavlja se pitanje zašto nismo imali novu vladu, zašto opet moralo da se čeka do posljednjeg časa da se institucije formiraju, jer moram da podsjetim da vlada jeste onaj organ koji treba da bude motor evropskih integracija u zemlji i to je opet jedna propuštena prilika jer mi sada vidimo tu neodlučnost Srbije o odugovlačenju u trenutku kada je pojačana pažnja na region, u trenutku kada se oživljava politika proširenja, povećan je interes i u Briselu, u državama članicama, na našem regionu usled geopolitičkih previranja. Ali Srbija nije mogla da tako kažem jaše na tom talasu, već je nasuprot tome imala postupke koji zapravo na neki način iz evropske perspektive naročito dovode u pitanje njeno opredjeljenje da postane članica Evropske unije. S druge strane, sve to što se dešavalo na geopolitičkom planu je skrenulo pažnju na neke druge teme od ovih koje smatramo i dalje da jesu srž evropskih integracija, to je vladavina prava, osnovna prava i naravno pitanja bezbjednosti. I nažalost, pored svih drugih kritika koje stižu sada na račun Srbije i u pogledu ovih ključnih oblasti,
Srbija i dalje nije dobar đak. Mislim, to pokazuje i naš izveštaj, a to je potvrdio izveštaj Evropske komisije i nedavno i Evropski parlament. I Evropska komisija definitivno u svojim izveštajima pokušava da balansira, dakle da stvari, da negde popusti, negde dotegne kada je reč o zemljama koje pregovaraju i kada upravo uzmemo u obzir taj spoljnopolitički moment i sankcije Rusiji, nekako je to na što je fokus pao ove godine kada je reč o izveštaju. Da li je upravo Evropska unija odlučila da u oblasti vladavine prava, koje je do sada bilo jedno od spornih pitanja i zapravo pitanje po kome je Srbija najmanje napredovala, nekako prikoči i Srbiju ne forsira toliko kada je reč o kritikama? Mislim da ne čujemo toliko dosadne poruke iz Brisela. Mi smo vidjeli jako kritičan izveštaj Evropske komisije. Međutim, kada je predsjednica te komisije bila u posjeti Srbiji, ona je rekla Srbija je veoma napredna. To je direktno, mislim, suprotno sa onim što piše u izveštaju. Mislim da oni i dalje potenciraju, i dalje se kaže, jer vi kada pogledate i svaki formalni dokument, u njemu je i dalje, znači poglavlja 23 i 24 su ta koja mogu da zakoče napredak u svim drugim oblastima. I mislim da oni to i napominju. A druga stvar je što i naši mediji i naši zvaničnici zaboravljaju nekako tu stranu priče i onda samo kažu ne vole nas zbog toga što imamo dobre odnose sa Rusijom. I Jelena je spomenula, Sofija, izmene pravosudnih zakona. To je nekako oblast u kojoj je Srbija pohvaljena i prošle godine otvorila čak i novi klaster, upravo jer je uspela da dovede do kraja proces ustavnih amandmana koji se odnose na nezavisnost pravosuđa. Međutim, kada pogledamo da li je ta reforma donela stvarni boljitak, da li je Srbija zbog te reforme zaslužila da napreduje dalje na putu ka Evropskoj uniji? Dobar dan svima. Ovaj posljednji deo tvog pitanja, da li je Srbija zaslužila, ja mislim da je Evropska unija dala odgovor na to pitanje, otvarajući mogućnost da se pregovori otkoče, da tako kažemo, ovi pregovori koji su bili u hibernaciji. Dakle, što se tiče Evropske unije, deluje da su oni umereno zadovoljni time što se desilo u januaru i time što je ustav promenjen, odnosno ustavni amandmani usvojeni. Ono što mislim da, dakle, to je jedan pogled na stvari. Drugi pogled na stvari je ovaj naš lokalni pogled i koji mi nekako i ovim izveštajem pokušavamo da istaknemo i da, naravno, imamo razumevanje, ja lično i moja organizacija imamo razumevanje za to da Evropska komisija i Evropska unija gleda stvari sveobuhvatnije i šire i da je vladavina prava i poglavlje 23, nezavisnost pravosuđa i samostalnost tužilaštva tek samo jedna od stvari koje oni posmatraju. Mi ih nekako više posmatramo kao preduslov svega ostalog i mislim da, iako nije baš precizno u ovom izveštajnom periodu, dakle, Jelena je rekla da je naš izveštaj pokrio period od maja do kraja oktobra, nije loše podsjetiti da je na referendumu u januaru izašlo svega 30% građana. Ja mislim da to jako mnogo govori o tome kome je nezavisnost pravosuđa generalno, dakle sad da koristim tu sintagmu, govorići i o sudstvu i o tužilaštvu, kome je bitna i da to ima veze i sa delom izveštaja koji referiše na javni govor i o Evropskoj uniji i o prioritetima Evropske unije. Dakle, ovo nije tema u medijima, ovo nije tema među građanima koja je dovoljno bitna i mislim da je to koliko je bitno zapravo može se meriti izlaznošću na referendumu koja je bila zaista, zaista poražavajuće niska. Sa druge strane, u velikim gradovima kao što su Beograd, Niš, Novi Sad, taj odnos 60-40, dakle 60% za i 40% protiv ustavnih amandmana je zapravo bio obrnut
I mislim da to takođe opet može da se dovede u vezu sa time kako je stanje u medijima da, i da je u gradovima u kojima je dostupnost informacija nešto šira, da ljudi nisu bili baš toliko sigurni da je ono za šta glasaju tako dobro. Naprotiv, mislili su da nije. I mislim da je taj slučaj protivljenja građana ustavnim reformama u većim gradovima zanimljiv, pogotovo zato što su se opozicione stranke, za razliku od vlasti koja je pozivala da se izađe na referendum i da se glasa za, opozicione stranke su se prilično držale po strani. Dakle, one, nekako moje tumačenje, da oni koji su bili protiv, nisu bili protiv zato što su ih na to pozvale opozicione političke stranke, već su imali neke druge razloge. E sad, što se tiče uspešnosti, ovo je jedan deo priče, jel, taj u januaru, a sve ono što je usledilo i što još uvek traje jeste zapravo usvajanje 5 zakona koji moraju biti promenjeni kao posljedica promjena Ustava. Rok za to je februar 2023. Možda ćemo o tome pričati detaljnije, ali ono što bi neki, možda za ovaj prvi odgovor, neki moj zaključak bio da se vidi u ovom procesu izrade radnih tekstova nacrta zakona koliko smo zapravo limitirani ustavnim rešenjima koje su usvojena u januaru, gde su se u jednom trenutku apsolutno svi akteri složili. Dakle, govorim i o strukovnim udruženjima, govorim i o vladi kao predlagaču tih ustavnih amandmana, govorim i o međunarodnoj zajednici i o Venecijanskoj komisiji, međunarodnoj zajednici najviše misleći na Europsku uniju, dakle, Venecijanskoj komisiji, Savetu Evrope i tako dalje. Svi smo se u jednom trenutku složili da su amandmani takvi da se moraju popravljati zakonima. A da sad kad to pokušavamo da uradimo, vidimo koliko smo u problemu, jer ne možemo da derogiramo viši pravni akt, a nekako je to trebalo da znamo i u trenutku kada su se ustavni amandmani usvajali. I pričat ćemo svakako o zakonima koji nas očekuju do februara 2023. kasnije. Pre nego što pređem na temu osnovnih prava, voleo bih samo da se nekako referišemo na ono što ste malo pre rekli, a to je da građani su u maloj, da je mala izlaznost bila na ustavnom referendumu. Da li je to posledica toga da su oni bili zbunjeni? Dakle, nekako se ponovo postavilo pitanje duboke polarizacije u društvu. Setimo se čak i Ivice Dačića koji je tražio na momentu od Europske unije da se izjasni da li ona traži od Srbije ustavne izmene ili ne. Dakle, kako je moguće da smo došli do situacije da iz Brisela govore da su ustavne izmene dobre, da se vlast poziva na to da Venecijanska komisija kaže da su predlozi ustavnih amandmana odlični i prihvatljivi, a s druge strane organizacije civilnog društva, strukovna udruženja u Srbiji govore potpuno suprotno? Da, sad postoji kraći i duži odgovor na to pitanje. Neki širi kontekst bi bio da čini mi se da građani Srbije, nezavisno od Evropske unije i procesa evropskih integracija u kome se trenutno nalazimo, već 200 godina sami sa sobom vode tu borbu, da li je Ustav i uopšte da li su pravila koje mi međusobno dogovorimo kao važna, kao najviša, kao način na koji će funkcionisati naša zajednica, da li su ta pravila uopšte, da li ona ima neko stvarno mesto u našem društvu. To je ovo što je Jelena rekla, da čak i kada se nešto promeni, pitanje šta će se desiti u stvarnosti. Tako da mislim da ljudi to prepoznaju i da čak i ako su nekad negde čuli da će biti tog referenduma, da su ga doživjeli kao ne tako važno pitanje, jer Ustav nije tako važno pitanje u našem društvu. Dakle, to je neki širi kontekst, a uži bi bio taj koji sam donekle već pomenula, da zaista u medijima vi niste mogli praktično do decembra meseca da čujete ništa o tome da će uopšte referenduma biti, koji su ciljevi izmene Ustava, šta u tom tekstu piše i tako dalje, i tako dalje. Tako da nekako nemogućnost informisanja mislim da je dovela do te niske izlaznosti u kombinaciji s ovim jednim širim kontekstom u kom građani znaju da tamo gde je sila, tamo gde je stranka, tamo gde je batina, tamo se donose odluke, a odluke se ne donose slovom Ustava.
Zaista nam je 2022. pokazala mnoge neke stvari. Možda si vratila unazad i podsjetila da neke slobode nisu večno osvojene. Činilo se da pre svega osnovna prava, sloboda okupljanja, da su to nekako stvari oko koje smo kao društvo dostigli jedan određeni razvoj, jedan kompromis i da tu nekako neće biti toliko problema. Stalno se koristi argument da Srbija ipak nije Turska ili neke druge zemlje koje imaju evidentne probleme upravo sa osnovnim pravima. Međutim, situacija ove godine, na primjer, sa Europrideom nam je pokazala potpuno drugačiju sliku. Dakle, imali smo izuzetno problematičan i stav vlade i predstavnika vlasti, sloboda okupljanja koja je na neki način bila limitirana u tom momentu i zauzima zaista veliki i važan deo i ovogodišnjeg izveštaja i onoga što je Brisel primetio. Šta nam je taj nekako odnos Brisela prema tom pitanju pokazao? Dakle, da li i dalje Zapad i Evropska unija imaju dovoljno mogućnosti i kapaciteta da pritisnu vladu Srbije kada su ove stvari u pitanju, ili je ipak vlada Srbije tu veštija da izbegne i da nađe put kako da zapravo zadovolji svoje političke interese, a da opet se ne zameri Briselu, odnosno Evropskoj uniji, koja jeste bar deklarativno naš strateški cilj? Dobar dan svima. Filip, ovo je baš nezgodno pitanje, mislim, ali evo, da ja kažem ono što ja mislim. Osnovna prava su uvek bila nekako u senci važnijih tema iz poglavlja 23, gde je situacija bila goruća, jel? I nikako se nije moglo pomeriti sa mesta. I tako smo godinama bili nezadovoljni tim diplomatskim, blagim rečenicama koje se odnose na ove teme koje ja pratim. Prvu promenu smo videli u izveštaju 21. i u ovom izveštaju 22. godine i onda možemo da kažemo, sad smo zadovoljni ili zadovoljni. Vlada se izveštila od trenutka kada je zapravo došla na vlast, kad se desila ta promena, da ima odelo za Brisel i odelo za Srbiju, odelo za Srbiju za onaj glasački deo Srbije pre svega. Ovaj neglasački deo je manjina, pa se tu vlada mnogo ne sekira. I onda jako vešto uspeva da to oblači, skida kako je odgovara. I ako se vi sećate opšte organizacije Prajda u Srbiji, ona nije mogla da bude organizovana pre nego što je vlada odlučila da može da bude organizovana na miran način. Dakle, vlada ima sve mehanizme da kontroliše one koji ne dozvoljavaju pravo na okupljanje građana. Ovaj put je napravljen dogovor i ja mislim tu inicijativa navodne desnice je samo jedna epizoda. Dakle, dozvoljeno je nekome da se popenje na pozornicu i da kaže neće ga biti i ne može manjina da teroriše većinu, pazite, zato što će se prošeta. Ali je vlada zapravo napravila dogovor na drugoj strani. I to pokazuju svi drugi događaji posle zabrane, odnosno ne znam ni da li je bilo šetnje za Europride. Ako pitate ministra policije ondašnjeg, nije je bilo. Bilo je samo sprovođenje, jel, od Ustavnog suda do Tašmajdana. To je onda otvorilo prostor za mnogo vidljivije odronjavanje drugih prava, jel, koje je bilo takođe prisutno, ali nikad dovoljno jasno. I mislim da je zapravo to, ja bih rekla, politika vlade, politika države, vladajuće stranke. A s druge strane, da li Brisel ima mogućnosti? Pa ja pretpostavljam da ima, ali isto tako mislim da ljudi koji tamo sede u Evropskoj komisiji, dobar deo njih i dobar deo onih koji sede u Evropskom parlamentu, dakle, ne mogu da veruju da možete tako da se ponašate. Dakle, nezamislivo je verovatno da vi imate ustav, imate zakon, imate podzakonska dokumenta i da možete da ih kršite. Mi ovde ne govorimo o tome da ih krše građani, to je zamislivo, ali to građani rade, nego da ih krši predsednik, krši ih vlada, krši ih ministri. Dakle, nezamislivo je da vlada donese zaključak kojim dozvoljava ministru da prekrši dva zakona da bi ispunio neku svoju ideju. To se u Srbiji dešava. I sad, da li Brisel ima mehanizme? Možda ima. Ja mislim da se on jako uzdržava da primenja one krajnje mehanizme, jel? Ali nekako deluje sad ovaj put da smo na ivici toga, jel? Da ipak kažu ne možete ovo ovako da radite i da li će to proizvesti
efekte ne znam. Ono o čemu sam ja pisala u ovom izveštaju, dakle, kao nekako mozaiku, jel, kao sličice jel, iz života koje zbunjuju na ovaj način koji Sofija objašnjava, koji zapravo potpuno dezorijentišu ljude. Mi uopšte ne znamo šta nam je vrednostni sistem kod koga se organizujemo. Jeste činjenica da mi u septembru zapravo dva najviše državne, odnosno jedno državno i jedno crkveno odlikovanje dali premijeru Mađarske. Dakle, ono što vlada zapravo želi u osnovnim pravima, to je ono što radi Orban u Mađarskoj. I ovo je sada sa Europrideom postalo samo vidljivije, a nastavilo se sa udžbenicima, verovatno će se nastaviti i tom navodnom izbacivanjem rodne ideologije iz školskih predmeta, nastavit će se sa pitanjima ograničavanja seksualnih reproduktivnih prava žena, LGBTIQ zajednice itd. Ja ne verujem da ćemo imati korak u napred, nego naprotiv da ćemo imati to vađanje kamečića iz mozaika na koje civilni sektor, aktivisti ne mogu da odgovore. Mi trčimo trku koju ne možemo da stignemo jer je proizvodnja takvih dešavanja, odrunjavanja tako velika da ne možemo da stignemo da polepimo ovo što je ispalo. S druge strane, institucije su do te mere urušile kredibilitet i do te mere neefikasne da mi čekamo odgovor Ustavnog suda 8 godina. Posle 8 godina, mislim, šta znači da kažete kršena je pravo jedne od najugroženije ciljne grupe. Jel? Dakle, sve je toliko neefikasno da ne možemo da vidimo kraj procesa koji legitimno idu kroz institucije. A zbog čega mislite da su nekako desničari u ovoj godini postali glasniji? Spomenuli ste evo i inicijativu koja se odnosi na udžbenike iz biologije. Ministar prosvete je naložio da se to ispita, odnosno da se vidi da li je odgovarajuće da takve stvari postoje u udžbenicima. Imali smo i druge primjere, imali smo također intervju u Informeru sa osuđenim silovateljem koji je također nekako predstavio to koliko je stvarnost u kojoj živimo iskrivljena i koliko neko ima mogućnost da institucije zloupotrebljava na način na koji mu odgovara. Dakle, zbog čega mislite da su te nekako struje u ovoj godini postale glasnije, da im se više daje na značaju, da je vlada spremnija da im izađe u susret? Tako se, na primjer, setimo prošle godine i situacije sa muralom Ratka Mladića i situacije oko ratnih zločina. Vlada je tu ostala nekako neutralna, dajući prećutnu podršku onima koji su čuvali taj mural, ali nije išla korak dalje. Sada je otišla korak dalje. Dakle, radi se na izmenama zakona, preispituju se udžbenici, daje se otvorena podrška onima koji traže zabranu Europride-a i tako dalje. Kao pitanje zbog čega je malo teško, jel da opet mi postavljate teško pitanje. Zbog čega su tako pitanje postali znači, glasni? Zašto su desničari postali glasni? Pa zato što ih je pustila vlada. Ja dosta verujem da je nama vlada desničarska, a da su ovi kao ekstremisti dakle, kako nekako igraju tu ulogu koju im dozvole. Dakle, oni se puste samo da nam pokažu da može da bude i gore. Imam utisak da zapravo mi time što vlada čini i onim što ne čini još više, time kako je setirana medijska scena, pošto ste pominjali Insider, ali pominjemo i REM, pominjemo i Zadrugu, pominjemo tu količinu nasilja i tu količinu govora, neprihvatljivog govora prema svakome ko se ne dopada predsjedniku i onda i vladi i premijerki. Dakle, to nekako pre svega indukuje nasilje u društvu i to normalizuje nasilje u društvu, a vlada zapravo ima druge mehanizme, ona ignoriše i ona dozvoljava da se ovakvim, dakle, izmenama ispod žita bez kojih vi ne možete ništa da učinite, jel, po kratkom postupku na način na koji ministar zamisli, zapravo potvrdi to što je pripremljen teren. I nije ovo nešto što se nije moglo očekivati. Ovo je nešto što smo mi nekako mogli videti mnogo puta, jel? Samo što je dolazilo sa različitih strana i pušteno je kao ono probni baloni da vidi kako ćemo mi reagovati, da ćemo uspjeti nešto da promenimo. I kako ima više stvari na koje, više tema na koje moramo da reagujemo, a zapravo proizvodi se stalno problemi. Mi
ne stižemo da reagujemo. Dakle, vlada je vrlo sklona da pusti proteste da traju danima, jel? I velike proteste traju danima dok se ne iscrpi sva energija za proteste, ali se zapravo ništa ne promeni. Dakle, ja imam utisak kao da je ovo kao nekakav reditelj koji onda zna ko su mu igrači i onda na pozornicu pusti onoga koga želi u onom iznosu koji treba da se završi neka tema. Dakle, ako treba da se prikrije neka ozbiljnija tema, koja je ozbiljnija, mislim, ovo je ozbiljno, ali kako da kažem, nešto da prikrije jednu odluku, onda se napravi problem da skrene našu pažnju. I sve tako, dokle ćemo mi moći da tolerišemo to odronjavanje prava, vidjet ćemo gde će se zaustaviti. Tipično je da zapravo počnete od onih koji su na marginama i onda većina zapravo kaže pa to se mene ne tiče, ali doći će jednog trenutka i do onoga što se nas tiče. Jel? I možda je jedina mudrost da mi shvatimo da gde god da se pipne u osnovna ljudska prava, svakog od nas se tiče. Međutim, takav stav treba proizvesti. A gde ćete da ga proizvedete? Na kojoj nacionalnoj televiziji ćete da ga proizvedete? U kom obrazovnom sistemu ćete da ga proizvedete? Jer vi zapravo blokade ovoga da se priča o osnovnim pravima imate sve vreme na dva mesta koje kontrolišu mnjenje. Mogu? Ja sam htjela samo jako kratko, da li će mi Nemanja oprostiti? Zato što je on sledeći. Htjela sam da mislim da je to jako važno. Na ovo pitanje upliva crkve ili involviranja osuđenih ratnih zločinaca ili okrivljenih u javni prostor, u odlučivanje i tako dalje. Ja sam sticam okolnosti, pišući nešto drugo i istražujući, naišla na jedno jako zanimljivo istraživanje Demosat iz 2020. godine koje je naručio Danas, gde sam se recimo potpuno šokirala time da 85% građana Srbije smatra da okrivljeni i osuđeni ratni zločinci ne treba da imaju bilo kakav upliv u javni život, bilo kakav upliv u javne odluke i da ne treba da obavljaju nikakve javne funkcije. Dakle, to je opšti stav građana Srbije na reprezentativnom uzorku. Zašto mi imamo vladu i zašto mi imamo vlast koja nas ubeđuje, vi sad zaista u tom jednom periodu dok ste gledali medije, vi stvarno pomislite ovo je Srbija, ovo smo svi mi, ovo je naše ogledalo i mi smo nekakvi kolektivni glorifikatori ratnih zločina. A onda zaista kad pogledate nešto drugo, ja sam bila u toj zabludi i onda kada sam pročitala to istraživanje, nekako me to pomalo, da kažem, i utešilo, jer dođete zapravo do tog zaključka da tu ima mnogo više, kao što je rekla Tanja, režije nego stvarnosti. Dakle, mislim da i o tome treba da vodimo računa, da je jedno ono što vidimo u medijima, jedno je što vidimo po tim muralima i zidovima i naravno da tih 85% građana Srbije neće svi ostaviti svoje poslove i doći tu da se bune i da kažu ne, prekrečite i tako dalje, ali oni su protiv toga. A zašto sve te grupe i uopšte desničarska ideologija, nacionalistička, ima upliv u javni život, odgovor je ovo što je Tanja rekla, zato što mi imamo desničarsku vladu i partiju koja je na vlasti, čija je to okosnica, to nije okosnica građana Srbije. Je, ovo je inače i šire od našeg konteksta. Globalno desničari napreduju i dobro se povezuju i njima apsolutno ne smeta podela Amerike i Rusije. Mi znamo da ultradesničarske pokrete u Evropi finansira i Rusija i Amerika na jednaki način, ali ono što zapravo nama što nas posle iznenadi, kad čitate, evo sad najskorije, iznenadi nas da neki dečaci prebiju svoga druga tako da mora da mu se vadi slezina. E pa to je posledica. Sad je pitanje samo koliko će puta, i koliko, dakle, dana za danom mi imamo u školama ono što su mediji prikazali. To je posledica. I pre nego što pređemo na korupciju, koja nekako sad iz ovog ugla delo kao i neka lakša tema, da kada se čita taj deo izveštaja Alarma o osnovnim pravima, dakle, postoji jedan deo gde se svako od vas u svojim oblastima bavi istraživanjem slučaja, odnosno nekog slučaja koji nam pokazuje trend i okolnosti. I upravo je u to pogled osnovnih prava zaista
na neki način čak i bizarno. Dakle, da li hoćete vi da spomenete neke slučajeve ili, na primjer, osnivanje SOS telefona, dakle, da samo upoznate ljude koji nisu možda imali priliku da čitaju izveštaj. Dakle, nekako, to je tamo moment kada se pokazuje ta osionost zapravo onih koji imaju moć. Pa, osionost je počela kada je ministar Đorđević dobio zaključak vlade da može da prekrši dva zakona i napravi nacionalni SOS telefon. Tad je počelo. A onda se dešava tako što zapravo sad svaki lokalni po istom modelu kaže nije bitno što žene za mir u Leskovcu 15 godina pružaju SOS usluge na telefonu, mi ćemo da damo pare za lokala novoj organizaciji, ne zna se šta zna o nasilju u porodici, da takođe za uslugu SOS telefona, a čudo je da je taj, zapravo ono što je bizarno, je da je predsednik te organizacije osuđivan za nasilje u porodici, ali je on član. Čudo je da smo tek onda postali svesni da je on bio član i radne grupe koja pravi strategiju za zaštitu žene od nasilja u porodici. Dakle, to može da bude valjda samo u Srbiji i na ovim možda državama s kojima ste rekli da se bolje... I nemate mehanizma. Te žene, aktivistkinje SOS telefona, 4 meseca trpe užasne pritiske, pretnje njihovoj deci, njima da će biti napadnute, silovane i niko ne reaguje. I nemate, sad samo još jednu, Filipe, stvar, i nemate reakciju Ministarstva za ljudska manjinska prava i društveni dijalog. U prošlom sam alarmu pisala gde je društveni dijalog, sem na sastancima ministarke sa civilnim sektorom i drugim državnim akterima, i tu nemate nikakav rezultat tog dijaloga. Dakle, gde je društveni dijalog? Gde je ministarka, dakle, moram samo da kažem da se koordinatorka sada biše za rodnu ravnopravnost izdala saopštenje i rekla, reagovala protiv toga, protiv napada na žene u Leskovcu. Dakle, vi nemate reakciju, ali imate strategiju za podsticajno okruženje za civilni sektor, imate nekakav savet i mehanizme, pa eto, to je sve tako moguće, jel? Sve je moguće. I verovatno taj čovek ima priliku da dobije novac kako bi pokrenuo neku SOS liniju, upravo zbog naše sledeće teme, to jeste korupcija, neki način i zloupotreba položaja. Nemanja, izveštaj Evropske komisije kaže da je u oblasti korupcije učinjen određeni napredak, iako su preporuke prilično slične kao i prethodnih godina. Da li je vaš izveštaj, da li je alarm uočio taj isti napredak o kom govori Evropska komisija? Hvala svima koji su došli. Dakle, izveštaj je veliki. Nadam se da ćemo stići da porazgovaramo o nekim detaljima njega, možda i kroz vaše pitanje detaljnije. Dakle, metodologije se naravno uvek razlikuju kada mi radimo i kada Evropska komisija radi ili kada vlada sama sagledava svoj napredak na polju borbe protiv korupcije. Ono što je problem, pomenuli ste izveštaj Evropske komisije, šta je problem sa njihovim izveštajima? Oni se vrlo lako mogu zloupotrebiti. I ovaj deo korupcije je u stvari jako, jako dobar primer za to. Ako pogledate u okviru poglavlja, znači u okviru poglavlja 23 ovogodišnji izveštaj Evropske komisije, tamo piše da je ostvareno ovo što je Filip rekao, izvestan napredak, određeni napredak, već kako se, to je na engleskom sum progress. To je viša ocena od limited progresa, ne znam šta bi bila sledeća, koju nikada nismo dosegli. Međutim, kada otvorite izveštaj i kada pročitate u čemu se ogleda taj sum progress, izvestan napredak, onda vidite da se u stvari Evropska komisija poziva na to da su ispunjene neke preporuke GRECA iz četvrtog kruga evaluacije, što je rađeno u nekom ranijem periodu, i da se poboljšala statistika konačnih osuda za korupciju. S druge strane, kao što je Filip lepo primetio, u ključnim preporukama koje Evropska komisija daje Srbiji za borbu protiv korupcije, one su praktično iste kao što su bile i godinu dana ranije. I šta nam sad to govori? To nas dovodi do zaključka da je metodologija na neki način davanja tih ocena pogrešna, ili bolje reći da može da dovede do pogrešnih zaključaka.
Mnogo bi bolje bilo kada bi i Evropska komisija, a pogotovo naša vlada, merili svoj napredak u odnosu na te zadate ciljeve evropskih integracija prema tome da li su ostvarili makar one preporuke koje su izdvojene kao ključne. Pa ako nisu, e onda, da se kaže pošteno, nismo uradili ono što je trebalo. Mi smo znatno više srećni, recimo, sa formulacijama koje su u delu o javnim nabavkama, takođe vrlo značajne za borbu protiv korupcije, gde je jasno rečeno da nema napretka i to mnogo realnije odražava situaciju u ovoj oblasti. E sada, ono što naš izveštaj preugovora pokazuje, gde je transparentnost bila zadužena za ove delove koje se odnose za borbu protiv korupcije, odnosno većinu njih, mi argumentovano pokazujemo gde to napretka nije bilo i pošto negde bih se nadovezao i na ono što je Jelena izdvojila u uvodnom delu kao najvažnije ocene, izbori. U Srbiji su svako malo nekakvi izbori, veoma često dolazimo u tu situaciju da se izbori koriste kao razlog ili kao, makar kao izgovor za to da se nešto ne čini. Međutim, imamo, čini mi se, jedan novi fenomen u ovih poslednjih 6 meseci ili možda malo dužem periodu, da se to više čak i ne koristi kao izgovor. Da imamo situacije, recimo, pomenula Jelena takođe nešto što je drastično, javna uprava, vede stanje u javnoj upravi, nezakonito vede stanje, ne bilo kako, nego nezakonito vede stanje u javnoj upravi, u javnim preduzećima, o tome je transparentnost dosta često govorila. Ranije smo, kada se to pitanje potezalo, mogli da čujemo izjave ministara, premijera, kao pa eto, to baš nije prioritet, ima važnijih stvari, bitno da mi brinemo o bezbednosti građana, ekonomiji, o zdravlju građana i tako dalje, stići će i to na dnevni red. Sada više ni takve izgovore ne čujemo. Dakle, mi smo objavili, imate o tome podatak u ovom Alarm izveštaju, imate i u posebnoj publikaciji, činjenicu da je u protekle 2 godine, odnosno u doba ove prethodne vlade, oko 4/5 državnih službenika na položaju bilo postavljeno uz direktno kršenje zakona, a u 30% slučajeva uz kršenje zakona po 2 osnova. Prekoračenje broja dozvoljenih imenovanja vršilaca dužnosti i retroaktivnost. I posle objavljivanja tih informacija, apsolutno nikakva izjava nije došla, niti nekakav izgovor, niti nekakva najava, eto, rešit ćemo stvari. Znači, apsolutno jedno ćutanje koje nam govori da smo u pogledu primene nekih bitnih antikorupcijskih propisa došli u fazu gde čak ne možemo imati, nemamo zašto da se uhvatimo, jel da, pa da kažemo, eto, možda će da se stvari promene na bolje, samo da malo sačekamo da se izvrši neki dodatan pritisak. I eto, završavam tu sa ovim pesimizmom, a možda ću da se... Ne verujem da završavamo, ali meni je bila zaista zanimljiva kada sam čitao izveštaj, taj način i mogućnost zloupotrebe zapravo koji ste spomenuli, na koji se način čitaju podaci. Pa tako se u izveštaju Evropske komisije navodi da je broj optužnica i prvostepenih presuda u slučaju visoke korupcije uvećan i da je to nešto zbog čega se Srbija pohvalio. Međutim, vi dajete u Alarmu drugačiju analizu tog podatka. Mislim, ne kažemo mi da su ti podaci lažni, oni jesu istiniti, ali treba ih staviti u kontekst. Znači, imamo s jedne strane situaciju gde se zaista povećao, duplo se povećao broj konačnih presuda za one slučajeve korupcije gde je tužilaštvo za organizovani kriminal podnelo optužnicu. I to je fakt. Ali ako se treba stvari staviti u kontekst. Eto, u tom istom periodu je bilo duplo manje prvostepenih presuda. Pa sad, onda možemo da očekujemo da će opet sledeće godine u izveštaju biti duplo manje onih pravosnažnih i tako dalje. Vrtimo se u krug, nema nikakvog suštinskog napretka, to je poenta.
Povećao se broj, istina, osuda, imate ovdje podatke u alarmu prema onome što je objavilo Ministarstvo pravde i na osnovu informacija tužilaštva. Postoji neki blagi trend rasta, ali je vrlo zanimljivo da mi ni sa tim trendom rasta nismo još dostigli neke statističke pokazatelje koje smo imali pre 5 ili 10 godina, a i tada je stanje bilo ocenjeno kao izrazito nezadovoljavajuće. Tako da kad se stvari stave u taj kontekst, a jedino tako ih ima smisla posmatrati, ne možemo naravno reći da imamo neki odlučan napredak u borbi protiv korupcije kad je reč o pravosudnim organima. Nadamo se svi da će ova reforma doneti neke pozitivne pomake, da će samostalni tužioci i kojima se menja i naziv, nisu više samo zamjenici tužilaca, biti hrabriji da otvaraju te slučajeve korupcije, da to čine proaktivno, ali eto, to je jedno od pitanja i nedoumica za verovatno sljedeći alarm i sljedeće alarme. Ono što je također zanimljivo jeste da Evropska unija nekako obično uzme strategije ili strateška dokumenta kao nešto zbog čega bi jednu zemlju trebalo pohvaliti. Srbija izgleda vrlo dobro razumela način na koji to funkcioniše. Imali smo situaciju sa medijskom strategijom koja je usvojena, koju Evropska unija je tada rekla da ima napretka u slobodi izražavanja zbog medijske strategije i početka implementacije. Ove godine smo imali ocenu da u slobodi izražavanja nema napretka, što samim tim znači da ništa ono što je dogovoreno u medijskoj strategiji nije implementirano, odnosno da je Evropska unija poništila sopstvenu ocenu od prošle godine. Sada se nekako šalju signali da će strategija za borbu protiv korupcije biti neki ključni dokument o kom će Brisel voditi računa i u koji će gledati. Kako tu stvari stoje? Kako taj proces napreduje? Pa, u suštini ne napreduje. Ali, mislim, da, zanimljivo je pažnje i tačno da Evropska unija dosta obraća pažnje na situacije kada Srbija usvoji neke planske dokumente i čini se veoma često da stranci drže više do tih dokumenata nego naša domaća javnost i institucije. Moram sada da ubacim jednu digresiju potpuno nepovezanu za aktualni trenutak i za aktualnu vladu. Svojevremeno je bila izborna kampanja, pa je dotadašnji premijer u izbornoj kampanji krenuo da obeća šta će sve usvojiti od strateških akata ako budu dobili mandat na izborima. Pa je nabrojio i neke strategije koje je njegova vlada usvojila 2 godine ranije. Mislim, to je ilustracija kako se u Srbiji veoma često shvataju planski dokumenti. Ali antikorupcijska strategija jeste bitna u suštini. Kao i svaka druga strategija, ako će da se radi kako treba i ako će da se razume kako treba, ti dokumenti mogu da budu bitni jer oni pokažu koji su to glavni pravci. Onda ako se donese nekakva strategija, pogotovo ako je usvoji skupština, onda institucije imaju manje izgovora da vode nekakve svoje posebne politike. Ali kažem, to zavisi dosta od toga hoće li postojati nekakav motor iza takvog planskog dokumenta koji će da pokrene da se stvari rešavaju i hoće li postojati ono što nam veoma često nedostaje. I to se vidi i u našim alarm izveštajima, a vidi se vrlo jasno i u izveštajima koje objavljuje Ministarstvo pravde i koje objavljuje Agencija za sprečavanje korupcije, da mi nemamo realno koordinaciju tih planskih dokumenata. Jer šta vam znači ako radno telo vlade objavi informacije koje dobije od raznih institucija, obveznika, gde se kaže da neke aktivnosti oni eto nisu sproveli i ništa se potom ne dešava? Je li to nekad došlo na sednicu vlade, koje se održavaju, koliko znam, svakog četvrtka, da zagrmi predsjednica vlade, kaže, je li ti ministre financija, pravde, privrede, koji već je nadležan, zašto nisi uradio ovo što ti je zapisano ovdje, što smo usvojili, dogovorili se, od čega nam zavisi put ka Evropskoj uniji. To se ne događa. I to pokazuje da imamo neki širi problem, vjerovatno ne samo što se tiče pridruživanja Evropskoj uniji, već razumevanja tih akata koje smo usvojili. A ne mogu da izdržim, da odolim iskušenju, da prokomentarišem jedan detaljčić iz ekspozea
predsednice vlade. Znači, imamo strategije koje su usvojene i planove koji su usvojeni i koji se često ne realizuju, a onda imamo jedan dokument koji nikada nije usvojen, plan Srbija 2025, a stalno slušamo o tome kako je u okviru tog plana izgrađen neki autoput, modernizovana železnica ili šta već. Znači, mi smo proverili, tražili smo taj dokument, on nije postojao onda kada su o njemu pričali, a sad se ponovo ponavlja njegovo pominje u ekspozeu i to je stvarno vrhunac strateškog planiranja koji smo doživjeli. Antikorupcijska strategija ukratko nije formirana, koliko znamo, ni radna grupa, tako da nije realno očekivati da će ona biti u nekom kratkom roku napisana. I Sofija, nekako da spominje i Nemanja ministarstvo pravde i na početku smo rekli da dosta zavisi od zakona koji treba da budu gotovi u februaru 2023. kojima će se zapravo implementirati ustavni amandmani i ustavne izmene u oblasti pravosuđa. Rekli ste da rok nije realan da bude ispunjen, ili sam to prevideo? Nisam to rekla. Je li realan rok? Pa, znate šta, ovom brzinom kojom se radilo, meni se čini da taj rok će biti poštovan, ali mislim da je rok najmanji problem u svemu ovome. Čak i u razgovoru sa Venecijanskom komisijom, koje civilno društvo ima odvojeno od predsjednika institucija, jedan od izvestilaca je otvoreno rekao, da smo mi rekli da je to zaista bilo preko leta, da se pisalo, da je bilo na brzinu, da su verzije objavljene radnih tekstova nacrta zakona u septembru i praktično istovremeno poslata Venecijanskoj komisiji bez javne rasprave i da se i mi mučimo da svih pet zakona pročitamo, prokomentarišemo, da uopšte zauzmemo neki stav i ovi gospodin je rekao, pa da, ali taj rok nema nikakvu sankciju, čemu žurba. Tako da čini mi se da ni od strane Saveta Evrope, odnosno Venecijanske komisije, ni Europske unije, ni u lokalnoj javnosti, to pitanje probijanja roka zapravo nije ključno pitanje. Možemo i da probijemo taj rok, jer sankcije, kao što je ovaj gospodin primetio, lepo nema. Pitanje je šta je sadržaj, jel? To je ključno pitanje. I koje su to problematične stvari u sadržaju? Da. Pa ja bih možda samo kratko se prvo svrnula na taj proces, pa ćemo, jer to kako je proces izgledao se reflektuje i na sadržaj. Dakle, radne grupe su formirane za izradu svih pet radnih tekstova kao dve radne grupe, dakle tužilačka i sudijska, negde u aprilu. Mi smo onda insistirali na, evo im ovde čini mi se i svedoka sa tog sastanka, negde u maju smo insistirali da uopšte saznamo ko su članovi radne grupe, nismo mogli da dođemo do te informacije, onda je ta informacija objavljena, onda je bilo nekih po radnoj grupi 7-8 sastanaka. Takođe smo kroz nacionalni konvent u Evropskoj uniji pokušavali da dođemo do zapisnika sa tih sastanaka, smatrali smo da je to važno, dakle, jer taj osnovni tekst koji se u radnoj grupi izradi je osnova, jel? To je kostur iz kog dalje nešto malo može da se popravlja, ali to je u principu to. Tako da mi iz tih zapisnika koje smo dobili sa zakašnjenjem od nekih 2 ili možda 2,5 meseca, zapravo smo videli da predstavnici institucija i predstavnici 2 strukovna udruženja, Društva sudija i Udruženja tužilaca, su nekako svoje ideje stavljali na sto zajednički i onda na kraju zaključili neka sada Ministarstvo pravde odluči šta će od svega ovoga biti u radnim tekstovima svih pet nacrta zakona. Tako da negde je osnovna nit, pritom mi smo kao nacionalni konvent tražili da imamo jednog posmatrača na tim sastancima, dakle čoveka koji bi bio bez prava glasa, koji bi posmatrao na koji način se diskusija odvija, na koji način se argumentuje za ili protiv nekog rešenja, jer sve je na posebno visokom nivou ako se vratimo na ono pitanje popravljanja Ustava kroz ove zakone. Dakle, ako treba da popravljamo Ustav, onda možda je
prigodno da nekako vidimo šta su, jel, šta je argumentacija članova radne grupe da nešto predlože ili da se nečemu protive i nama je Ministarstvo pravde direktno rečeno da tako nešto nije moguće, dakle da taj posmatrač jednostavno nije dobrodošao, što, eto, mislim da ne treba dodatno da komentarišem šta to može da znači, jel, zašto neko ne može da bude prisutan i da samo posmatra proces. A onda smo imali i komentare i udruženja tužilaca i društva sudija da zapravo ono što su oni videli kao poslednje verzije negde u avgustu, da je zapravo su dva puta menjani tekstovi negde u septembru, to je takođe dostupno na sajtu Ministarstva pravde, tako da neki, što se tiče procesa, neki i moj i organizacije koje ja pripadam, neki zaključak bio da, a to možemo videti i u mišljenju Venecijanske komisije koja je došla nešto kasnije, da je to ključno pero bilo u rukama Ministarstva pravde i da to jeste problem. Jer mi sve vreme se zapravo borimo da izvršna vlast se izmakne iz pravosuđa u najširnom smislu te reči, a sve dok to pero stoji u njihovim rukama ili makar ako ne postoji mogućnost uticaja drugih strana, onda nekako vrtimo se u krug i jurimo sobstveni rep. Šta su ključne, i time završavam pošto vidim da gledaš na sat, šta su ključne zamerke i naše, a one su se nekako odrazile, čini mi se prilično, to što su naše zamerke i što je rečeno Venecijanskoj komisiji na tom zajedničkom sastanku sa civilnim društvom, smo mogli da pročitamo i u mišljenju Venecijanske komisije. Dakle, i dalje veliki uticaj Ministarstva pravde kada je reč o recimo donošenju sudskog poslovnika, odlučivanju o sistematizacijama u sudovima, kontrola sudskog poslovnika, činjenica da se pitanje nedozvoljenog uticaja je postavljeno tako, ne da onemogući predstavnicima zakonodavne izvršne vlasti da vrše uticaj na sudije i tužioce, nego je formulacija takva da zapravo se odnosi na sve građane, pa čak i na medije. I sad vidim da umeđu vremenu Ministarstvo pravde i neku izmenjenu verziju nakon mišljenja Venecijanske komisije objavilo, gde se stvari još komplikuju, pa kažu ne može niko da komentariše ni putem medija i tako dalje, sem ako nije ozbiljna kritika i ako nije pravnosnažna odluka. Mislim, tako da nekako se svaka ideja od koje smo počeli, a to je da zakonodavna izvršna vlast ne vrše uticaj na sudstvo i tužilaštvo, pretvorila u svoju suprotnost ili u mogućnost da se zloupotrebi i da zapravo se onemogući ozbiljna javna kritika rada pravosuđa. I još jedna ključna i važna stvar, a to je pitanje, jer to je zapravo pitanje svih pitanja, način odlučivanja u Visokom savetu sudstva. Mi sada više nemamo izbor sudija ni na probni trogodišnji mandat, ni izbora sudija u Narodnoj skupštini, to će se sada sve dešavati u Visokom savetu sudstva, koji će i prema onome što smo videli u verzijama iz septembra i u ovoj novoj verziji koja je objavljena 15. novembra, dakle, odlučivanje će biti takvo da će kvorum za sednicu biti 8, što znači da bez predstavnika takozvanih istaknutih pravnika, odnosno onih koje bira Narodna skupština, uopšte neće moći da bude održana sednica Visokog saveta sudstva. Ja mislim, to zaista jedno važno pitanje i Venecijanska komisija je rekla da je to, da takva odredba mora da se promeni, ali vidim da Ministarstvo pravde stoji pri tome da je to neophodno da bude tako. Tako da, eto, to su neke stvari koje, sad pričam o ova tri zakona koje su vezana za sudstvo, pošto tužilaštvo će tek doći na tapet negde, čini mi se, u decembru. Dakle, ovi zakoni ne dovode do poboljšanja onih ustavnih amandmana i rešavanja potencijalnih problematičnih stvari na koje je civilno društvo i tada i struka ukazivali? Pa, znate šta, eto, ukratko, u dve slike. I tada je bilo jasno, kao što sam rekla, da se ne može Ustav popravljati zakonima. Ustav je najviši pravni akt. On je postavio okvir iz kog vi ne možete da izađete. To je jednostavno tako. To je jedna strana priče. Druga strana priče, čini mi se da svi akteri koji su uključeni sada pokušavaju da premere da li je ova čaša polupuna ili poluprazna.
Ali iako je polupuna, iako je poluprazna, ona ima istu količinu vode u sebi, je li tako? A mi smo hteli ustavnim promenama i promenama zakona da tu čašu napunimo, simbolički rečeno, i da omogućimo trećoj grani vlasti da se osamostali, dakle mislimo na sudstvo, i tužilaštvu da se otkači od izvršne vlasti, što nije moguće, jer će visoki tužilac i dalje biti biran u Narodnoj skupštini i jer će svi tužilaci, kako god se budu zvali, imati obavezno uputstva, postojeći sistem devolucije, postojeći sistem substitucije, odnosno mogućnost da da viši tužilac oduzme predmet nižem ili da umesto njega postupi. Dakle, sve drugo su trice i kučine. Suština je da ako mi se svi slažemo da ova čaša nije puna, a nama je cilj bio da postane puna, onda nismo uradili mnogo. Onda smo se samo nekako sprovodili smo neke aktivnosti, možda zarad Europske unije, možda da se zabavljamo da nam ne bude dosadno, ali nismo uradili ono zbog čega smo u taj posao ušli. I opet možemo doći, dakle, u onu situaciju koju sam spomenuo sa medijskom strategijom, da zapravo Evropska komisija i sama poništi svoju ocenu u nekom sledećem izveštaju, jer implementacija koja se očekivala do nje možda zapravo neće ni doći, bar ne na način na koji je to predviđeno. I pre nego što i vama damo priliku da postavite pitanja, Jelena, nekako da završimo time, govorili smo o poglavlju 23, odnosno svemu onome što se u njemu nalazi, osnovnim pravima korupcije i pravosuđu. 24-ka nekako uvek ostane u senci 23-ke. 24-ka je izuzetno bitna zbog toga što se pre svega odnosi na bezbednost, odnosi se na Ministarstvo unutrašnjih poslova, na granice, na viznu politiku, azil i tako dalje. Srbija je ove godine imala jedan dodatni, da ne kažemo nov problem u odnosima sa Europskom unijom zbog bezviznog režima koje je sklopila sa trećim zemljama, što je značajno ugrozilo i sam sistem azila u Europskoj uniji, jer upravo preko Srbije su ljudi iz tih država u velikoj meri ulazili u Europsku uniju i kasnije tražili azil. Vlada je obećala da će to biti ispravljeno do kraja ove godine, će se Srbija usaglasiti. Pored tog problema koji se javio, koji su to osnovni zaključci koje Alarm mapira u oblasti bezbednosti, odnosno u poglavlju 24? Možda da krenemo od te vizne politike i da naglasimo da to jeste ono što je na neki način najviše zainteresovalo javnost, s obzirom da je opet, kao i za sve drugo, onda kada vam je zapriječena neka sankcija u širem smislu, a to je uskraćivanje bezviznog režima, onda se podigne javnost i onda i vlast reaguje, ali se to ne može rješavati samo ad hoc mjerama time koje se sad obećavaju u odnosu na konkretne zemlje, i mi ćemo naše kolege iz grupe 484 koje su, to jeste bolje rečeno koleginice, koje su u ovoj koaliciji, objavit ćemo u ponedeljak jedan papir koji objašnjava taj problem i zapravo kako on ne može biti riješen ako se ne pogleda u jednom širem sistemu upravljanja migracijama i azilom u Srbiji. I opet, kao i za druge oblasti koje mi pokrivamo u ovom izvještaju, možda prije mogu da ponudim neki pogled u budućnosti, da naglasim šta je ono što mi sad očekujemo da će se desiti i da ćemo pratiti, jer nismo imali naročite nalaze da se nešto radilo na problemima uočenim u ovom poglavlju u izveštajnom periodu, i kada je reč o azilu i migracijama, već godinu dana stoje na čekanju nacrti zakona o azilu i privremenoj zaštiti, o strancima i o zapošljavanju stranaca. To je opet na neki način i odgovor na novi talas pribavljanja ovih ilegalnih migracija, nego potrebe prosto da mi dobijemo radnu snagu iz nekih trećih zemalja. To onda opet otvara pitanje druge oblasti u okviru poglavlja 24, a to je trgovina ljudima. Sva ta veća kretanja, mislim, mi smo vidjeli na ranijim slučajima, mislim da je Ling Long najviše odjeknuo, i tu su naše koleginice iz Astre naročito pratile taj slučaj, pokazuje da uprkos tome što su ti trendovi u oblasti trgovine ljudima sve jači, sve složeniji, znači na međunarodnom nivou, ne samo u regionu i u Srbiji, odgovor države je prilično slab i neodlučan, i mi tu čekamo isto izradu nove strategije
Ne samo slab, izvinite, ako pogledamo, na primjer, situaciju koja je na granici Srbije i Mađarske, dakle, tamo malte ne vladaju grupe koje trguju ljudima i na dnevnom nivou se događaju i oružani sukobi među njima, a opet ona svraća i na ono pitanje prijateljstva srpske i mađarske vlade. Da, mislim da smo mi tu u izveštaju kritikovali dosta senzacionalistički diskurs koji postoji u medijima u vezi s ovom temom. Opet imamo i jačanje desnice koja raste na ovim temama. Dakle, to su i one stvari koje smo ranije pominjali, suočavanje sa ratnom prošlošću, LGBT zajednica, ali isto tako, sjetimo se, i anti-covid mjere, isto tako čitava situacija oko rata u Ukrajini. Isto tako, kao što sam rekla, migracije. Opet, znači, kada govorimo o krijumčarenju migranata, dovodimo opet, povezujemo sa drugim oblastima i to je jako važno da naglasimo. Sve je povezano. A to je borba protiv organizovanog kriminala. Tu i dalje nedostaje strateški pristup i mi smo u onoj mjeri u kojoj možemo da pristupimo podacima i da pratimo, pratili neke od glavnih slučajeva koji su lakmus test borbi protiv organizovanog kriminala u Srbiji. I tu se također ne pokazuje neki napredak i do sada je ta borba protiv organizovanog kriminala bila više predstava za javnost. Tu nam isto fale podaci i mislim da se tu i drugi mogu složiti da mi prosto neke podatke vidimo tek u izveštaju Evropske komisije, a ni na koji drugi način prije toga, a čak i tu nisu stavljeni u kontekst kao što je Nemanja naglasio. Ja bih ovdje napomenula i da je ono što je jako bitno za nas, bitno i za poglavlje 23, a to je onaj nesrećni, skandalozni zakon, odnosno nacrt zakona o unutrašnjim poslovima, koji je, ako se sjetite, znači prošle godine bio je usled burne reakcije javnosti povučen i glavne zamjerke su bile, ono što mislim da je najviše odjeknulo i jako je važno, to je legalizacija pametnog biometrijskog nadzora, koja se u praksi se već ta oprema uvodila, znači samo pitanje, nema pravnog osnova da se koristi i za sad ministarstvo tvrdi da nemaju softver ili da ga ne koriste. Opet čujemo iz medija da oni zapravo jesu kupili neki softver u neke specifične svrhe, vrlo je očigledno da to može da se koristi na druge načine i tako dalje. Onda tu su postavljena i pitanja nadzora nad radom policije, naročito nadzora javnosti koji je, s obzirom kako nam druge institucije funkcionišu, ono jedino na što možemo da se oslonimo, a taj nacrt je smanjio transparentnost rada policije i ono što Beogradski centar za bezbednosnu politiku prati, to je reforma policije, politizacija policije, jedan konstantni problem, a taj zakon je u tom nacrtu zapravo povećao diskreciona ovlaštenja ministra. Ono što hoću sada da kažem jeste da se uopšte nije odustalo od ovog nacrta. Ministarstvo unutrašnjih, i to je ono što čekamo da se desi, Ministarstvo unutrašnjih poslova je sprovelo niz nekih okruglih stolova gdje se najviše govorilo upravo o temi biometrijskog nadzora, gdje je htjelo da predoči da je to ipak dobro. Mi i dan danas nismo ubijeđeni da je to neophodno i mislimo da nije i nisu dati dokazi da jeste. Vidimo da se ta priča opet pokreće, a kada je riječ o ovim nekim drugim temama koje sam rekla da su problematične iz zakona, one su još uvijek marginalizovane, ali to je borba koja nam predstoji sigurno sada kada je nova vlada formirana. I kad spomenete nekako sve te primjere, niste bili pretjerano optimistični, ali verovatno je takva godina, odnosno takav period iza nas. Ono što jeste dobro i što vidimo nekako i u svim ovim oblastima, da za razliku od nekih drugih država na Zapadnom Balkanu, u Srbiji je civilno društvo i dalje dovoljno jako da neke odluke spreči, da neke zaustavi, da oko nekih bar podigne pozornost javnosti, a onda stvari idu svojim tokom. I zaista hvala vam na ovim nalazima, pre svega izveštaja Alarm. I želeo bih vama sada dam priliku da postavite pitanje ukoliko imate. Mislim da imamo mikrofon, da. Evo prvo pitanje ovdje, izvolite. Za istraživanje
ocenimo stanje u našoj zemlji. Ono je po meni katastrofalno. Po svim pitanjima, po svim parametrima. Pa i po parametrima poglavlja 23 i 24. Iskreno ću reći da mi poprilično smeta čak svaki pozitivan ton i svaka reč koja ide u pravcu objašnjenja, opravdanja, pronalaska nekog razloga i reč koja se koristi u samom naslovu, a to je napredak. Odakle mi znamo da je napredak? Prejudiciramo to. Postavili smo kao zadatu temu napredak i onda vršimo istraživanje tako da dokažemo da pa postoji neki napredak, on nije baš neki, ali ne, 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 nema napretka. Nema napretka, budimo realni i priznajmo to sebi. Nema nikakvog napretka, ni po poglavlju 23, 24, ni po kom drugom bilom poglavlju. Srbija je nikad dalja od Evropske unije, to nam je svima jasno. Ako budemo ušli, učit ćemo na mala vrata i na neke puškice, ne bih govorio o tome, to nije moja tema. Kao što sam rekao, organizacija koju ja predstavljam bavi se istraživanjem korupcije. Nismo mogli da stavimo u takav jedan naziv i ovako je rogobatan reč politička korupcija, ali želim i ovom prilikom da ukažem. Kad god izostavimo reč politička korupcija i govorimo o korupciji, pa onda neki put koristimo neke sinonime, visoka, velika, moćna, jaka, državna, sistemska, politička mafija i tako dalje, ima tih sinonima, idemo u korist samo jednom ili jednoj. Idemo u korist samo njoj, političkoj korupciji, jer jedino njoj ide u prilog da pričamo o njoj, a da je ne imenujemo. I ona je nasmejana. Ona se smeje svo ovo vreme i sve ove godine. I verovatno je prisutna tu negde. Apsolutno je to tako. Uspeo sam da pročitam ovde samo neki broj, neki deo ovog teksta, tekst je obiman, naravno, bilo je malo vremena pre dolaska, video sam preporuke, kada su u pitanju preporuke koje se odnose na Ministarstvo unutrašnjih poslova, to jest na policiju, tu je široka tema, eto vi ste sada na kraju rekli ovaj zakon o unutrašnjim poslovima, član sam te radne grupe, o tome bi moglo mnogo da se priča, međutim, ja ću reći samo jedno. Danas, a ne samo danas, mnogo godina unazad, a otprilike svi ovde možemo da lociramo tačnu godinu od kada je to, u policiji nema ni I od integriteta, ni V od vladavine prava, ni O od operativne samostalnosti. Primera je mnogo. O tome možemo da pričamo, naravno ja sad trudit ću se da budem što kraće, neću navoditi ni jedan primer. Samo malo da pojasnim, jer neki znaju tako da se vežu za pojedine detalje, pa bukvalno da shvataju. Delimo postupanje policije na dva dela. To je ono osnovno, bazno, primarno delovanje policije kada vam neko nešto ukrade i kad nema nikakve uticaje, nikakvog uticaja zloupotrebljene političke moći. Tu će se zakon dosledno primeniti, tu niko nikog neće sputavati. E, već u sledećem koraku, već u sledećoj sekundi, kada imate slučaj gde imamo uticaj zloupotrebljene političke moći, tu više ne važi ni jedno pravilo. Nijedan zakon se tu više ne primenjuje. To je apsolutno jasno svima. Statistika, nemojte, molim vas o statistici. Radio sam u MUP-u 31 godinu, evo, ovo je vreme kad se šteluje statistika. Znači, našteluje se kako god hoćete. Uostalom, mi štelujemo statistiku, počeši verovatno i od izbora, pa evo sad ćemo verovatno naštelovati statistiku i vezano za popis, tako da to je, mislim, bespredmetno govoriti o tome šta to znači. Otprilike... Hvala vam, jel imate, moramo da kratimo, nemamo dosta... Nemam pitanja, prekinuli ste me, u redu je, hvala na pažnje i hvala na vremenu. Hvala vam na izlaganju. Zamolio bih samo zbog vremena, dakle, ako možete, kratak komentar ili pitanje direktno koliko imate za nekog od govornika. Teško je kratko. Dobar dan, Aca Vukalović, ali ću biti kratak. Obično moram da budem.
Sofija me nasmejala i pretpostavljam, kao što je i kolega rekao, mnogi u državi, kad je rekla da zakon ne može da izađe iz okvira Ustava, a s druge strane se žalimo kako se Ustav ne poštuje, a mi smo u praksi došli do nekih elemenata feudalizma. Znači, dokle god budemo pričali u rukavicama, vajde nema. Imam samo dve primedbe na izveštaj. Jedno je na strani 14, ja mislim da je poslednji pasus, gde se žali na postupanje policije. Ja bih predložio da se doda i na nepostupanje, da se doda i reč nepostupanje, i ne samo policajaca, kako piše, nego i policijskih službi. To je jedna stvar. Ovo dalje, ajde, neću ni da pominjem, ali ono što nije danas dobro rečeno u najboljoj nameri je da je Evropska unija naivna, nije ni malo naivna, nego je ona apsolutno nemoćna u okvirima politike, pa kome razume, i ona je sama inače nemoćna, a s druge strane ovde je kritikovana vlast. To mi je poslednja rečenica. Ja zaista mislim, iskreno, da svi na vlasti briljantno rade na ostvarenju svojih ciljeva. Kako ih onda kritikovati kad su daleko uspešniji od bilo koga drugog? Problem je čak i u civilnom društvu, to je zadnji pasus, što niko živi ne sme da pretpostavi naglas šta bi bili ciljevi ove vlasti. Hvala lepo, inače fenomenalni su. Hvala vam mnogo. Da li imamo još pitanja, komentara? Čute svi. Ne. Mogli ste još, nema veze, evo mi ćemo polako da zaključujemo, pa možete ispred nastaviti diskusiju. Evo sad, ali dali ste nam zapravo povod za ovaj zaključak kada je reč o naivnosti Evropske unije? Nemanja, hoćete na... Ne, ja mislim da nije niko rekao da su oni naivni, je li tako? Nismo rekli da su naivni. Dakle, kad dolazi do naivnosti, zaista možemo pretpostaviti zbog čega građani imaju utisak da je Evropska unija ponekad naivna kada je reč o Srbiji, ili se pravi naivna kako bi sama zadovoljila sopstvene političke interese. Nekako, video sam ovde u publici kolege ekonomske novinare. Dakle, vrlo se često ekonomske reforme i taj napredak u ekonomiji predstavlja kao nešto što je izuzetno dostignuće ove vlasti, dok s druge strane je Evropska unija vrlo stidljiva u kritici vladavine prava. Šta više, spomenuje neko od vas, čuli smo od predsednice Evropske komisije da je Srbija napravila enorman napredak na putu ka Evropskoj uniji, to je rekla pre nekoliko dana ovde u poseti Beogradu u Srbiji. Dakle, da li zapravo Evropska unija pokušava da balansira između toga da bude previše direktna i samim tim možda uništi proces proširenja i Srbiju natera da se okrene nekim drugim akterima, koji god to oni bili, u kom god obimu, ili zapravo biva naivna, odnosno tiha kada je reč o kritici vlasti i vladavine prava zbog toga što je svesna sopstvenih političkih interesa i cilja koji ima ovde u regionu. Evo, ja mogu ja, prvo sam se uhvatila ovaj komentara na komentar. Ja mislim da tu postoje dva aspekta, i ovo što ste vi, Aco, rekli, da zašto mi ovde kritikujemo vlast. Zato što, pre svega, ovo jeste izveštaj koji se oslanja na nekakve ciljeve u pristupu Evropskoj uniji, tako? Ali na neki način sve ovo čemu mi pričamo, to je naša stvar i naša odgovornost. Dakle, ja uvek nastojim da govorim iz te perspektive Evropske unije, može da bude, ne mora da bude, evropskih integracija takođe može ili ne mora da bude, ali sve ove teme koje su u ovom izveštaju i koje su u predpristupnim pregovorima
su zapravo teme koje su za nas važne nezavisno od svih drugih. Dakle, to je stvar broj jedan. Stvar broj dva koja se tiče potencijalne naivnosti Evropske unije, mogu samo, dakle, mišljenje je vrlo subjektivno i, kako kažem, može biti, možete se sa njim složiti ili ne, ja ne mislim da je Evropska unija naivna, mi smo vrlo često nezadovoljni time kako su neke, evo i Nemanja pominjao, kakva je formulacija ova ili ona, da li je dovoljno oštra ili ne. Ja mislim da u Evropskoj uniji i u svakoj od zemalja članica i u samoj Evropskoj komisiji sede ozbiljni ljudi, sede ozbiljni političari, sede ljudi koji nisu politički naivni, ali da naša vlast, kao što ste vi rekli, dobro radi svoj posao samo u jednom smislu, a to je da na isti način na koji zastrašuje građane, penzije mogu biti još manje, možete ostati bez posla, možda se nećete nikada okupiti ako imate neki problem. Dakle, sav taj niz, ako hoćete da glasate ovako kako hoćete, možda ćete, ne znam, možda će vam dete izgubiti posao ili nećete moći se zaposliti ili će vam sva vrata biti zatvorena. Dakle, ta vladavina strahom koja je usmerena na građane, ona ima samo drugu formu kada se radi o komunikaciji sa Evropskom unijom. A čini mi se da taj strah koji je Evropska unija već dobrano razvila, jeste šta ako nam se ovi potpuno okrenu na istok. Šuruju sa Orbanom, šuruju sa Erdoganom, Evroazijska unija, Saudici, ne znam, jel, da sad ne nabrajam, jasno nam je o čemu pričam. Dakle, strah Evropske unije od okretanja Srbije potpuno na istok, mislim da dovodi do onoga što mi nekada vidimo kao licemerje, kao naivnost, ali ja mislim da ti ljudi nisu ni licemerni, ni naivni, nego zaista ne žele ovde crnu rupu koja će biti ruski ili bilo čiji drugi tasti, nego pokušavaju na ivici noža nekako da nas održe na tom putu, a mi se onda na njih ljutimo ili oni se ljute nas. Mislim, jel, to je dinamičan jedan odnos, ali mislim da nije naivnost po sredi. Da se mi bavimo, izvini Filip, da se mi bavimo ekonomijom, onda bismo još možda bolje znali da objasnimo da li sve ovo što nam se dešava ili što dolazi iz Evropske unije ima vezi sa nekakvim ekonomskim, znate, sa onim ugovorima koji su skroz crni. Koji su crni čak i na onim mestima gde bi trebalo da bude potpuno jasno, na primjer, kakvi su ekološki efekti nečega. Mi ništa od toga ne znamo. Mi znamo da, evo, sad ćemo pravimo fabriku baterija, koja dolazi iz Slovačke, na litijumu koji će se ovde kopati i da smo budale. Jer samo mi na svetu nećemo da kopamo litijum, a 60 profesora koji kažu ljudi to ne može tom tehnologijom. Možda bi moglo onom tehnologijom koju ima Nemačka, to je potpuno, jel se prikriva. Dakle, kako da vam kažem, da li je naivna, da li je nezamislivo da neko napravi strategiju pa da je nikad ne primeni? Da li je nezamislivo da imate strategiju za koju, kad se napravi evaluacija, evaluator nezavisni kaže, ne možemo uopšte da skupimo koje aktivnosti su realizovane u okviru važenja ove strategije. Niti možemo ikako da dođemo do informacija koja sredstva i kolika su ovde uložena. Da li je to naivnost ili glupost? Pa znate, ogromne se pare daju za našu temu i za vladavinu prava. Ogromne pare ulaze preko međunarodnih, međuvladinih organizacija i u institucije, u razne aktivnosti. Dakle, da li se neko pita šta su efekti tih para? Jer pazite, vi kad god pokrenete pitanje, aha, šta smo uradili, vi pokrećete mehanizam po vertikali koji onda dovodi do pitanja i Evropsku komisiju i budžeti koji su ovde potrošeni. I onda svi su zadovoljni, samo je civilni sektor koji se nešto buni, uglavnom ne zna šta radi i može biti lako marginalizovan. Nećete biti pozvani ni na jedan sastanak, bit ćete marginalizovani na ovaj ili onaj način. Druga stvar, može da se proizvede novi civilni sektor. Mi to vidimo. Znači, pazite, mi smo 2014. godine uspeli da zaustavimo onaj čuveni konkurs ministra Vulina u socijalnoj zaštiti kad su podeljene pare volšebnim organizacijama. Insider i BIRN su nam ove godine ukazali da su takve pare, 630.000 eura državnog budžeta podeljeno volšebnim organizacijama, da su 9 organizacija dobilo više para nego sve druge, da su 3 iz jedne ulice u mestu koje premijerka ne zna ni naziva, ali odlazi na izbore, ono je čuveno Jarkovo, mislim Jakovo, da su, oni su povukli 70 miliona hiljada dinara, pa nisu povukli za realizaciju aktivnosti, pri tome su sve aktivnosti za žene, zato sam ih i zapratila, nego su za nešto drugo. Dakle,
koji mehanizam, ono što kaže Sofija, ako to nama ne smeta, pa kao, kako da vam kažem kako će stigne iz Evropske unije. Ali Evropska unija bi, na primjer, morala da preispita kako je potrošila milione eura na ljudska prava kroz institucije i šta je urađeno. Znači, mi se svi ponašamo kao da je država projekat. Projekat aktivnost određenog objema, određenog trajanja, ali nema sistemskih promjena. I doista imamo krizu kako da to mi promenimo, a sad stvarno ne mogu da vam kažem, možda sam ja rekla da je Evropska unija najna, ja sve mislim tamo imaju ozbiljni ljudi koji kažu, sačekajte, ovi su doneli zakon i krše ga. Ali moguće da ima ljudi koji imaju potpuno određene interese i ove i one interese, i ekonomske, i geostrateške, i koje kakve, jel te? I da onda svako tu lobira za svoje, jer nije ovo slučajno ovako. Ali kad spomenuli ste, dajmo Nemanji reč, sredstva, Evropski parlament juče je izglasao rezoluciju kojom upravo kaže da bi trebalo vezati pristup sredstvima sa napretkom u vladavini prava i sankcijama Rusiji. I evo danas, baš kad sam čekao da krenem na ovaj skup, čujem u jednom od medija koje je pod kontrolom vlasti ili koji podržava vlast, kaže nove ucene iz Brisela. Dakle, to je upravo taj mehanizam zastrašivanja. Opet se javlja taj neki zli Brisel koji će uceniti Srbiju i vlast da radi nešto što je protivno interesima. Kako smo, Nemanji, uopšte došli do toga da, eto, na primjer, borba protiv korupcije, dakle, nešto što građani osjećaju svakog dana na svojoj koži, protivno interesima upravo tih istih građana, odnosno vlasti koja vodi ovu državu? Nemanju danas na pocinizam. Hajde ono što ste hteli. Lakše mi je na pitanja o Uniji da odgovaram. Ajde, samo, ajde, dok mi ne pobegne misao i ovo što je Aca rekao i što je bilo u tvom prethodnom pitanju, zašto oni traže ponekad, očigledno traže te veštačke balanse i na primjer, to hvaljenje ekonomskih rezultata kao balans za nedostatke u vladavini prava. Mislim, prilično je očigledno da šargarepa koju bi Evropska unija mogla da ponudi nije baš tako blizu, niti imaju mogućnost to da učine. Realno, evo sada Srbija, kad bi sve uradila šta je god ikada zatraženo iz Brisela, Srbija ne bi bila primljena ni istog časa u Evropsku uniju, niti za godinu, niti za dve, niti za pet. Zato što to jednostavno ne bi bilo moguće izvesti. A istrulila je za ovih 20 godina koliko stoji? Šargarepe, jeste. Mislim, imali smo mi te šargarepe, bila je vizna liberalizacija i tako dalje. Vidimo sada šta se dešava sa Kosovom, na primjer, poput vizne liberalizacije, kako je to pitanje jedno koje je bitno, koje građani osjećaju i koje je opipljivo. Dakle, tu je deo problema. Sve i kada bi Evropska unija želela da nas uceni, jel da uradimo ono što je u našem najboljem interesu u pogledu vladavine prava ili bilo čega drugog, veliko je pitanje čime bi mogli da trguju u tom procesu. I to je verovatno jedan od razloga zbog čega vlasti u Srbiji ne shvataju, jel da, te zadatke na evropskom putu toliko ozbiljno koliko bi trebalo. Jel da, koliko su to ta pitanja bitna. A jednom kada se dođe do toga da se da se pitanje vladavine prava uopšte, pa i borbe protiv korupcije u okviru nje, posmatra kao nešto što kao nešto gde će postojati bilo kakvo razumevanje za propuste da se primene već postojeći zakoni. Jednom kada se stvari postavljaju na taj način, kao što su nažalost bili postavljeni u nekim situacijama, onda je sve moguće, onda je moguća i ta trgovina. Moguća je trgovina gde će naši političari da kažu, aha, evo, mi ćemo sada da primenimo strategiju, mi ćemo sada da počnemo da primenimo zakon i očekuju da će za to da dobiju pohvalu. Znači, kao kad bi sad, ne znam, učiteljica hvalila svako dete koje dođe u školu na vreme.
Mi smo u toj fazi, znači, gde se očekuje da ćemo da dobijemo pohvalu zato što nismo zakasnili na čas. I da zaključimo time, hoćemo li je dobiti, šta je neko vaše mišljenje na osnovu svega što ste videli tokom pisanja ovog izveštaja, dakle, da li Srbiju očekuje otvaranje klastera 3 za koji je spremna, o kom se govori od prošle godine, možete i kratko da ili ne? Ja sam uvek za da se otvaraju sva poglavlja i klasteri, znači, ne vidim nikakvu štetu od toga, sve ono što ne valja u vladavini prava u postojećim klasterima, da se to jasno kaže. I on će valjda biti jasno koliko je teško zatvoriti. Nećemo da vam otvorimo klaster koji se bavi, ne znam ni čime se bavi, nećemo da ga otvorimo zato što niste uradili reformu pravosuđa ili borbu protiv korupcije ili ne znam šta. Znači, te poruke bi trebalo, poruke nezadovoljstva iz Evropske komisije i iz zemalja članica, u našem je interesu, mi se nadamo da oni će na taj način postupati, te poruke treba da budu otvorene i jasne, da kažu nismo zadovoljni rezultatima ovde, a naravno zašto bismo zbog toga kočili pregovore u nekim drugim oblastima gde jel da, su stvari možda bolje. Tanja? Ja se slažem sa Nemanjom otvoriti sve, jel? Zato što dugo je putovanje. Ko zna kad ćemo sve da zatvorimo. I ja mislim da bi zapravo bilo jako važno mnogo više direktnijih pregovora, direktnijih razgovora. Ovo dođe izveštaj, dođe predstavnik koji ga predstavi, a onda na licu mesta predsednik naš interpretira šta tomu izveštaju piše i pravi predstavu za narod, to ništa ne valja. I nekako imamo primjer Crne Gore u kojoj upravo kad su otvorena sva poglavlja došlo do vidnog zastoja u procesu integracije, jer da bi se poglavlja zatvorila potrebne su zaista reforme, a vrlo često su žrtve tih reformi upravo oni koji ih sprovode, nekako se tako i u slučaju Hrvatske sa slučajem Sanader pokazalo. Sofija, klaster? Pa, mislim, ne znam, ovo će biti otvoren, da od mene ne zavisi, bilo bi lepo, slažem se što više Srbija bude uvučena u taj proces, jel, teže će iz njega izaći, eto, makar da koristimo tu logiku. Ono što mislim da bi bilo dobro, jer smo ovde dosta pričali o tome šta je stvar u realnosti, a kakva je vlast, mislim da bi bilo dobro da Evropska unija malo više obrati pažnju i da nam pomogne na pitanju sprovođenja slobodnih izbora. Jelena, za kraj. Da, pa mislim da je komunikacija jako bitna. Mi smo imali situaciju, evo sad, ja mislim da ono što se najviše iščekuje u decembru, kada je riječ o regionu, da li će Bosna dobiti kandidatski status. Čak je i tu rečeno, vlast nije ništa uradila, ali mi ćemo ovo dati zbog perspektive Bosne i Hercegovine. Kako ne bismo dozvolili da se bilo kakav podsticaj tumači kao neka nagrada, s obzirom, kao što smo utvrdili danas, da takvog napretka nije bilo. Sjetimo se i prošle godine kada je na kraju ipak otvoren klaster 4, iako nije i 3, i to je bila neka poruka. I čak i tada to otvaranje klastera 4 dato na veresiju, odnosno čekalo se da se usvoje ustavni amandmani i to se odradilo. Kada pogledamo izveštaj Evropske komisije ove godine, dakle, referišem na to jer mi ne pratimo te oblasti i u jednom i u drugom klasteru zapravo niti se povećao stepen napretka u međuvremenu, niti se povećao stepen pripremljenosti. Dakle, to su dvije skale koje Evropska komisija koristi. Dakle, pitanje je šta se s tim što je otvoreno desilo, a mislim da je jako bilo kontroverzno u tom trenutku što se to desilo u vrijeme kada su bili veliki ekološki protesti, a to je baš zeleni klaster. I to je svojevrsna poruka. Hvala vam mnogo na ovoj diskusiji danas. Hvala i vama što ste bili sa nama. Hvala vam.